koju mogao onda išta znati one noći kada sam te sreo da ćemo se ovako voleti i zajedno biti skoro život ceo. Šetali smo pored reke Iza, mesečina ko pliš, bila meka, jesenjina, ja sam govorio, slušala si, slušala i reka. Iza na to koda beše sviku. Parova je tu šetalo dosta, ljubi smo se da ne vidi niko, zastavili smo ispod starog mosta. Do te noći mi se nismo znali. Grom pogodi, zavetovak sebe, sudbina je tako odlučila da za drugu ne znamo osim tebe. Zavoleh te, priznajem, ko nikom. I do danas stvari tako stoje, i ti mene voliš, dobro znadem, mada nije voleti me lako. Prođe život, ali mi nije žao. Na sudbinu žaliti se neću, hvala Bogu što mi te je dao da sa tobom živim svoju sreću. Plave pesme nema više.